Set your dial for a while, have a laugh, wear a smile. It's the Mumbling Cartoon Show. Begin with a grin when you first tune us in on the Mumbling Cartoon Show. Uživat ćete u avanturama velikog detektiva poručnika Draguljčeta. To mu je čist bezobrazluk. Neko je od grada napravio psihodeličnu ludnicu i sprda se sa pravdom. Ne samo to, gradonačelniče, taj bezobraznik je moj crno-beli auto obojio u beli birtavo. Šmrko, moramo ga zaustaviti. Nema problema, gradonačelniče, čim pronađem tog bezobraznika. Evo me. Ja sam Grafi, veliki grafitni slikar. Dobro, Grafi, u čemu je stvar? Vrlo jednostavno, treba da mi platite milion dolar ili će se ograd biti slikan. Sabemo? Jel? Zaustavit ću ja tebe i neću ti dati ni pare. Pažnja! Opkolite zgradu i pošaljite detektiva u moju kancelariju. Haha! Samo gubite vreme, jer ja sam umetnik i ubežanje. Smirite se, gradonačelniče, uhapsit ću ga za tijeli čas. To je ono što ja nazivam realističkim slikanjem. Poručnik Draguljče, poslao sam pod detektiva, a ne pod defektiva. Draguljče, pošto moram da odnesem odelo na hemijsko čišćenje, ti uhvati Grifija. Upravo je pobegao kroz ta vrata. Razumem. Gluperda, čekaj samo da se razbije od crtež kao i ja. Najlepša statua u gradu sad će biti divno iscrtana. Čujem zvuke kao da je to onaj čuveni detektiv Draguljče? Ali to je nemoguće. Niko ne može meni biti za repom. Ali kao da jeste, tako mi se čini. Bio mi je za repom. Kakva smešna kreatura! Uklonit ću je. Tako? Voila! Impossible! Moj si. Naproti, monsieur Draguljče, ti si moj. Au revoir! Nastavit ću sa svojim aktuelnostima, pošto sam se otarasio tog upornog poručnika. Draguljče? Ma ti nisi zaslužio bolje nego da odeš u džubre? Ovu sliku ću nazvati najveće bekstvo. A sada se pobrinem za avion kojim će pobeći. Maintenant, je vais les prendre à l'avion pour les pobeguer. Možda će u buduće imati više sreće ako sprejom u mojim krad. A pošto je subota, obojću grad u crveno. Oho, sprej prska u pogrešnom pravcu. Dusta malio smešni, još mi pretiš, aha. Još da... Mali ostranjivač, boje se ostraniti tebe. Dok ja lepo ostranim sebe. Kom sa? A sad ću sebi nacrati auto u kome ću pobeći. I maintenant je bežim. Ako već to moram sam reći, a hoću,
Ovo sam pametno smislio, neš pa? Behui. Mumbly. Draguljče. Ovoga puta si zaista pretarao, monsieur detektiv. I zato ću te zovek odstraniti sa mojom vremenskom mašinom. Recimo, 1 000 000 godina unazad. A sad, kad Draguljče je otišao za uvek, na najvišoj zgradi u gradu naslikat ću svoje najbolje zdelo. Samog sebe. Magnifik! Možda ću umjesto 1 000 000 tražiti 2 000 000 dolar. Dođa volja? To je nemoguće. A diable! Moguće je? Taj Draguljče je neuništiv. Predajem se! Pobedio si me! Zatvori me! Znam nešto bolje. Imaš bolje ideja? A uradit ću, kako kažeš. Čestitam, šefe Šmrko. Izvanredno ste uspeli da popravite Grafija. Veliko Grafij umetnika. Samo mi takav super detektiv uspeo da ga nagovori da osveži fasade. Pa on je čak okrećio i moju kancelariju. Hvala, gradonačelniče. Bilo je to teško postići, ali ne za tako sposobnog detektiva kao što sam ja. Thank you.